srede, 31. avgust, negde oko 11 časova. Košarkaši Pirota obično imaju treninge predveče. Ovo je termin za Milana Stavela više, da tako kažem, i fizičku pripremu, tako da Marko Spasić nadgledava sve ovo. Gde je ovaj trening u kompletnom sistemu tvog plana za pripremni period? Mi imamo plan, znači, posle petog treninga da imamo slobodno popodne, znači, danas je taj peti trening gde profesor Milan Stavel i ja zajedno radimo po pola treninga, gde on prvu polovinu trening radi fizičku pripremu, drugu polovinu radimo šut i razne varijante napada, tako da je takav i današnji dan, zato smo došli malo u kasnijem terminu nego rano ujutro, što obično dolazimo u 11. Biće dobar trening, dobro smo trenirali ovih nedelju i po, znači, sve je bilo kako treba, sve treninge smo odradili, polako kompletiramo ekipu i to je to otprilike. Kakav je pogled na septembar što se rada tiče? Sad počinjemo da smanjujemo, da kažem, fizičku pripremu kod profesora Stavela, povećavamo taktičku i tehničku pripremu, tako da će to da dođu sad i plan utakmica, uskoro ćemo dobijati. U prevodu više lopta. Više lopta, da. Znači, malo smo zakasnili sa početkom, pa je Stavel još sa nama, da kažem, još je ovde. Još se bavi fizičkom pripremom, ali polako se vraćamo na loptu i počinju utakmice i tako će da bude sad skoro raspored. Eto, kad će utakmice? Znači, prva utakmica će biti već tokom sledeće nedelje, da ovo što smo provežbali ove dve nedelje, da vidimo koliko smo šta napravili, da vidimo gde nam škripi, da bi što bolje i ranije mogli da reagujemo. Ima dosta mladih, što je dobro, međutim, liga je teška, pretpostavljam da neće biti, Bog zna kakve prilike da se iskažu, ali koga zna, nikad se ne zna. Kako situacija sa ovim starijim, vidim da se Rašić vratio? Rašić se vratio iz Lozane sa ovog streetball turnira, 3x3, gde je bio do četvrt finala, došao bi imao još jedan uspešan turnir, znači on je dobar igrač u dobroj formi, pošto igra celog leta te baskete i što za njega je najmanji problem što se tiče fizičke pripreme i svega. Kompletiramo se polako, fale nam playmakeri, znači da trebamo da dovedemo još dva playmakera i kad budemo doveli to, onda će sigurno imati prilike iz ove mlađe da se razigre. Ozbiljno računam na njih, znači oni evo treniraju već drugu nedelju sa nama i to pokazuju dosta dobre stvari. Predstavili smo Vlajicu Ivanovića, čujem da je rukovodstvo donalo odluku i da je napravljen ugovor sa centrom Matovića. Da, Matović Martin prelazi Spartak Subotica, dečko iz Vrbasa, prelazi kod nas da popuni poziciju 4-5. Njegove neke karakteristike, visina... Jak fizički, visok, dosta dominantan u skoku, znači brzo se otvara iz pika, znači dosta dobrih stvari može da nam završi. Ja ću sa njim razgovarati. Pre dve sezone Mića Čomi Vidanović, koji očigledno ima laku ruku, poslao Aleksandra Živojina Danilovića, koji se ovde ne samo afirmisao, već postoji ljubimac publike, pa onda napravio neku karijeru kratku u Švedskoj. Da li će Matović njegov input? Tako, Matović je sličnih predispozicija, da kažem, isto skače dosta kao i Žika što je skakao, znači ovde i verujem i njegovu afirmaciju, zahvaljujem se doktoru Vidanoviću na saradnju i predivno i nadam se da ćemo u budućnosti još sarađivati.